BMW F800 posle 365 dana i 10.000 i možda nešto jače kilometara. Skoro 11. Skoro 11.000 kilometara. Tako je. Aj sednemo negde na kafu da popijemo nešto i da čujemo šta čovjek ima da kaže o F800 s kojim je prešao 10.000 kilometara. I godin dana se vozi. I godin dana, tako je. I to i sam, i putovanja, i sam, i sa ženom, i po gradu, i sve. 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 Ajde da čujemo što da kaže. Ajde. Ajde, živjeli. Živjeli. Dobra ceđa. Pomoranđa, grejp i šarga repa. Da, znam da je neka repa. Prava stvar. A nije stočna. Ajmo ovako. Evo, godinu dana je prošlo od kad si kupio motor. Prešao si 10.000 km, od tih 10.000 koliko na putu, koliko po gradu? Pa 70% na putu. 70% na putu, 30% po gradu. Recimo, tako nešto je bilo, a vremenski obrnuto. 70% vremena je to bilo u gradu, a 30% i manje, kako je 80% po gradu vožnja, a 20% na putu. Šta si dokupio ti od dodatnih opreme? Uzeo sam odmah crash bar i maglenke. Crash bar, maglenke i bočne kofere. A dobio sam odmah, u onoj ponudi je bio povišeni vizir, zadnji kofer, elektronsko vešanje, on ima već po defaultu, ja mislim, grejače ručica, quick shifter, tempomat, module vožnje, connected ride, da povežeš se telefonom. Fali ti na displeju kad ti pokazuje navigaciju i tako? To ne može. To ja mislim da su rekli samo ovi GT-ovi, oni imaju da ti se prikaže mapa, a ovdje ima navigacija, ali ti samo pokazuje sledeću skretanje, da. A ono što je dobra fora, lepo služi navigacija BMW-ova, ja sam koristio, baš isprobavao odnosu na Google mape, jeste da ne vidiš mapu koju ti prikazuje, ali ako uključiš komunikaciju, objašnjava. Pa recimo, nađeš na kružni tok, on ti kaže nastavi pravo, treći izlaz. Ili skreni desno, drugi izlaz. I onda ti je jasnije malo kad nađeš, uopšte ni ne gledaš onda koji je tu izlaz po redu. Ako ti rekao nastavi pravo, jasno ti je da ako ima 5 i ako ima jedan, se zove izlaz pred tvojeg, ti ideš pravo. Znači objašnjava ti onako malo kako to ide. Ako bi stavio CarPlay neki, onaj za BMW... Ne moraš CarPlay, to sam skoro provario, da možda staviš telefon. I to je meni, ja sam koristio tu navigaciju 9 meseci u džepu. I to je dobra stvar, što ne pališ ništa, ona uvek radi u pozadini, čim upališ motor... Ali potreban internet? Da, s time što ima offline mape koje skineš i onda možda radi bez interneta, samo neće ti vuče trafik. I 9 meseci sam ga vozio tako što sam držao u džepu i onda kupim nosač za telefon koji ide na onu pripremu BMW-ovu sa wireless chargerom i stavim telefon i provalim da kad je upaljena da dobiješ mapu. I da faktički dobiješ full navigaciju, realno ti ne treba ništa drugo. Jedino što moram da napomenem to je da i u džepu telefon kad stoji, kači se na BMW-a i čak i kad ti ne radi navigacija, srče bateriju. Rata ista? Nije se menjala? Nije. Pa nema, ja mislim, kod nas to, ne znam kako može se promeni rata. Ili je veća finansijski sad, ili je manja, ili je ista, kao i prošle godine u odnosu na troškove života? Evro ti kod nas sve manje vredi. Pa to ne kod nas, nego globalno, da. Što je nekad 100 evra bilo, bilo silna para, sad i 100 evra malte ne ništa, mislim, to je tužno, nažalost, tako da rata je ista, ja sam uzeo vezane za euro, tako da u evrima nije se menjala za sad, evo ovih prvih godinu dana, tako da i dalje mi je to sve okej. Koliko ti rata? Pa negde oko 150 eura, 149, 150 eura, tako nešto. To je bila ideja moja da bude oko 150 eura rata. I, dobro je, sad si srećan, ostalo ti je još... Još 6 godina, to sam je uzao na 7 godina, da. Tako da... Znači, registrao si ga drugu godinu. Registrao sam ga, evo, sad sam ga. Dobro, javit ćeš mi, pa ćemo napisati ovde, pošto sutra ideš na servis, tam dok ja izmontiram sve ovo, javit ćeš mi koja je cena servisa. Da, pa prošli put za prvi servis je bila oko 17.000. Dobro, aj sad ćemo da imamo za drugi. Sad ćemo da imamo za ovaj. Rekli su isto standardno kao i vjerojatno i za taj prvi, da se promeni ulje, se čekira sve. Eventualno su rekli za prvi servis treba da provere ulje u kočnicama i onda posle toga ide to na svaki 20.000. Ali ajde, sutra ćemo da vidimo šta je. Dogovorio sam sutra da idem na servis, pa ćemo da vidimo šta će sve da kažu. I dok je otišao na servis,
kao zamensko vozilo dobio je ovo. I šta kažeš, kume, za ti to namensko vozilo? Dobro. Sad ćemo da vidimo. Ima razlike? Ima, kako nema, viš koliko je veliki, ali ja ne umem da izvučem iz njega sve, tako da mi deluje isto kao moj za sad. A i vjerojatno ne smem da stisnem. Pa iskreno da budem i ne deluje. Reci mi, kakva je s potrošnjom po gradu, koliko ti troši na otvorenom? Koliko ti troši na autoputu? Na otvorenom putu, ako nije autoput, merili smo onda kad smo išli za Zlatibor i nazad, on je napisao 4,2, a mi smo sračunali, boga mi, 4. Ali ajde tu, 4, nešto troši. Znači 4,5 otvoren put. Da, na autoputu, zavisno koliko voziš, ali troši, boga mi, 6 litara, može i 7 ako ga voziš malo oštrije. 130 do 40 trošio je 7 litara. 6,8, 9, navuče na 7. Kad sam vozio 120, onda je već spustio na 6 litara. A grad je tu negdje između 5 i 6. Da, udobnost? Udobnost je super. Baš je odličan, moglo bi da bude malo mekše sedište za duga putovanja, ali mislim, verujem da posle 2 sata svima utrne zadnjica, tako da koliko god da je mekano. Mada meni više, pogotovo u posljednje vrijeme ovo ko sam vozio, da je vruće, pa onda natromtano 6 slojeva, pa počnu kolena da me bole, jer mi su savijene noge onako malo. A se zove zadnjice, nije toliko strašno. Mislim, tako da udobnost je super, ali sediš uspravno, ruke su ti ovako, ja sam dodao još i one distancere na volan, pa sam ga malo... A digo si volan, a? Podigo i pomario ka sebi, to je za... Par santimetra. 20 santima, što kažu. Sam ga pomario. Pola metra. Da. Pomario ka sebi, tako da mi je baš, znači nisam uopšte nagnut ništa, nego sam ispravljen, tako da je to odlično. I nemam zamerke za to, pravo ti kažem. Realno, nemam neki veliki zamerki za BMW, nisam se pokajao. Da li bi neki drugi od onih što smo birali bio bolji, ne znam. Jer njih nisam vozio, mislim, neke sam vozio pa mi se nisu svidjeli, neke koje bi možda sam hteo i razmišljao kao što je bio NT Hondin, 1100, kao što je... Kao svaki Versys? Versisa sam vozio i on mi je stvarno bio Se kaješ? Neprežanjen, ne kajem se. Ne kajem zato što sam ih vidio par u gradu i shvatio sam da bi mi za moje potrebe bio preveliki. On jeste, nije mnogo, delo je da nije mnogo, ali jeste, malo je veći. I za ono gde se ja parkiram, a to je recimo na poslu u dvorištu gde možeš jedva se provučeš, verujem da sa Versysom možda je bilo čak da ne mogu da prođem. Dobro. A ovde može. Reci mi zaštita vetra. Ti si visok 1,90 m, ne, nemaš. 1,87 m. 1,87 m. Zaštita vetra s ovim povišenim vizirom nije baš da je nešto genijalno, nije baš da te bije, nije naked, on pravi, on ima zasečeno onako onaj vizir, valjda tako treba, pa onda malo tu pravi korvit, pa udara recimo s leve i s desne strane. Na moje visinu, pošto sam ja 1,87 m, čak mi i ovde negde čelenku udara, pa ide preko kacige, zato sam kupio onaj dodatak koji mi je pomogao na autoputu, odleteo. Koji mi je sad u povratku iz Soluna odleteo, jer je pljuštala kiša 2,5 sata koliko smo se vozili i sad srećom sva oprema, kišno delo je ostalo, tako da mi nismo bili mokri, ali je vizir bio mokar, a što sam ja stavio nastavak imao neke gume koje drže i vjerojatno su se one navlažile i samo jedan trenutku samo je skliznuo i odleteo. Ti si promenio kacigu, uzeo si Kabergovu sad. Tako je. A imao si Nolan. Imao sam Nolana. Nolana. 80 i... Pa imam i dalje Nolana, da. Kod kuće, ona je full face. I ima razlike? Ti tiha, glasna, udobna, neudobna? Odlična je Kabergova, jedina mi je mana što previše dihtuje. I magle mi se naočare po ovakvom vremenu. Či previše dihtuje, ostaće se klaustrofobično, jel? Ne, što klaustrofobično. Jeste u početku im bilo čudno da, znači, razlika je bila tolika da se baš osjeća. Znači, kad sam vozio, stavio sam nju, direktno kad sam kupio, odmah se raspakuju, stavio na glavu, odvezu se do kuće. Ja vozim tuđi motor, čoveče, ja ne čujem isto, uopšte zvuk nije taj, jer je potpuno dihtuje drugačije i odmah su počeli mi se magle naočare, jer toliko dihtuje da, znači, ne prolazi ništa i bilo je 2 stepena na polju, znači magli moram da otvaram non stop onaj vizir. Čim je sad malo toplije, dobro, sad je lakše, magli, to je lakše, ona ima pin lock da se
samo onaj vizir ne magli, ali ja sam ćorab pa moram naći. Arena sprej imaš protiv magljenja na oči, da znaš. Mane. Evo, ajde, hoćemo da kažemo mane. Ajde, mane, ja sam htio to čuvamo za kraj. Ajmo vrline prvo, pa onda mane. Ajmo vrline. A ima mane, a? Ima. Da li ima motor bez mana? Nema. Sigurno nema, ali mi smo prokleti, naravno. To je, kao kad sam počeo da kupujem motor, bilo isto tako, daj samo da je lep i da ide, pa je onda bilo, aha, čekaj, pa vidi, ovo ima quick shifter, aha, vidi, ovo je višlji, ovo je niži, ovo je brži, ovo je sporiji, ovo je jači, prokleti smo, to je neverovatno, ne, stvarno. Vrline stvarno je dobar, meni se sviđa kako ima dovoljno snage, znači ima... Ovo je nešto 90 konja, ili tako da, nešto? Da, 87-8, tako nešto konja, znači skoro 90 konja. 900 kubika, da ljudi ne misle da je 800, F800 se zove, ali je 900 kubika, jeste. Ni u jednom trenutku mi nije zafalilo. Dobri su mu oni modovi vožnje, kad prebaciš u taj sportski, ili ti oni ga zovu dynamic mod, reaguje na gas istog momenta, za preticanje, znači žena, ja nisam lagan 100 kila, znači 0,1 tonu. Znači nas 2 i 3 kofera, puni koferi, sve ostalo, ni u jednom trenutku ni uzbrano, ni poravno nisam imao da mi fali. Čak šta više u tom dynamic modu, on reaguje, čim ga takneš potenciometar gas, on leti i stvarno pretiče bez ikakvih problema. Ako ga odvrneš, baš povuče, tako da ovaj se zove, stvarno meni ne treba. Sve preko toga, ja već godina najviše mi je bio overkill. Stvarno bi dao previše para za nešto što je nešto što mi realno ne treba. Meni je, eto, ko što sam rekao, 70-80% vremena vozim po gradu i bitno mi je da bude veliki, da me vide, ali opet dovoljno mali uzak da mogu da prođem. A opet, kad hoće ide na put, ide. Znači, tebi treba mali, ali veliki, u suštini veliki, ali mali. A reci mi od onih svih stvari što ima gadgeti, koliko može da ga obaraš, koliko... To je interesantno prvih mjesec dana bilo i onda si sve to batalije, ali tako? Ono što je bitno je navigacija, bitno ti je elektronsko vešanje što možeš da podesiš kad si ovako, kad si onako, da se ne navrćeš od tih... Tempomat mi je za autoput super. Dobro. Dobra je stvar, zato što jedna manje stvar o kojoj brineš. Dobro, da. Znači, izađeš na autoput, odlučiš, ja kažem ti, eto, vozio sam ka dole 140, kad smo se vraćali, pljuštala je kiša više od pola puta i onda sam smanjio i stavio na 120 i to mi je jedna stvar manje o kojoj brinem. I vozim i onda gledam, znači ne obraćam pažnju, znači redovno mora gledaš na kojoj sam brzini, da li sam preko, da li nisam, da li urcam, ovako stavim 120 i on vozi. Naravno, to je od autoputa tamo, od granice kao vamo do Kragujevca, do Maltene, do Mladenovca, možda ga ostaviš i ne direš, ali nema vozila. Kako prilaziš Beogradu, sad kreću kamioni, kreću kola, onda već tu mora malo se... Znači, oko Kragujevca ne samo kiša da kruži, nego kruži i automobili. Pa odatle kreću, polako već počinje gužva, što se bliže Beogradu. ABS sistem protiv proklizavanja, to nisi imao prilike da koristiš, pa da ti pomogne nešto? Nisam ABS, to mi nije ni palio. Jesam jedno proklizavanje imao u krivini kad sam leteo na pešački prelaz. I onda je on zaustavio i bukvalno ja sam već mislio, padam. Ili krenuo da kliza i odjednom je samo ispravio. I ja sam nastavio dalje, rekao Znači, M je dobro, M znaš da radi sada, jel? Tako je. Ja pretpostavljam, nema šta drugo da bude, jer je on krenuo da proglizava, a ja sam uleteo relativno sporo, u drugoj brzini, ali sam vjerojatno naišao, možda je bilo... Da, kliznulo nešto, na gasu sam bio i on je samo odsekao i vratio me nazad. Onda sam vjerojatno isišao sa bele trake, pa onda je nastavio, tako da meni je to super. Ovi modovi možnje to menjaju. Kad izabereš Dynamic, tu je najmanji taj traction control i ABS, a ovaj se zove i vešanje te najtvrđe, onda imaš road, gdje je to nešto srednje i na kraju ima rain. A da li možeš mekoću vešanja da staviš mimo... Može. Znači da staviš, na primjer, Dynamic, ali da ti bude komfort, na primjer, udobno da skačemo. Prebaciš na Dynamic da ti svu snagu ponudi, ali onda kažeš, nemoj da bude tvrdo, daj prebaci na road. Znači može se kombinuje mešano meso. Može mešano meso i to je dobra stvar. Za razliku, recimo, kad sam vozio tvog onoga GS-a prethodnog, pošto si ga sad prodao, on mi je u krivini, znači, mnogo lepše leži i prašta više, što bi ljudi rekli, možeš da ga oboriš i više nego što misliš da možeš. Ovde nije baš tako. Dobro. Koje su ti gume ovde na njemu se dobiju? Matador? Ne Matador, nego... Maxxis. Maxxis. I? Maxxis. Okej. Služe.
nema šta, služe, rade, nisam imao problema sa njima. Nešto u glavi mi se vrti retrospektiva od prošle godine u ovo vreme kad smo tražili za tebe motor, to je kad si ti tražio za sebe motor, ja samo sam snimao i smetao. Niko nije ništa novo ponudio u svom modelu, izuzev Versisa, on je sad 1100, a bio je 1000, je li tako? Pa i nešto se tu izmenjalo. Moto Guzzi je manje više ostao isti. Pa izašao je ovaj Stelvio. NT manje više ostao isti. Jedino je Stelvio izašao Moto Guzzi. Da, on je tad bila priča, pa se pojavio među vremenu. Tracer se isto malo promenio. On je dobio neke kamere, radare, neke tehnološka dostignuća. To su pričali prošle godine da treba da stigne, baš onda kad smo bili u salonu. Ali globalno taj segment motocikala je isti. I ove godine se gleda sve isto, znači BMW je sad prošle godine izbacio, vjerojatno da neće sad ovu 800, 900 da menja još sigurno godinu, dve, tako da ko ove godine gleda, to je ista priča. Da, vjerojatno oni ove godine će sad staviti RT 1300, pa će ići neku drugu priču. Tako je, bilo je, da. Dobro, znači ima mana? Pa ima, nije da su neke drastične mane, pravo ti kažem. Prva i osnovna koja me večno nervira, ali to uglavnom na autoputu, je mali rezervoar. Čini mi se da, brate, ko šta radi 15 litara. Čini mi se da ko šta radi, ja točiš gorivo. I tera me da na svaki put stanem na pumpu. Znači, ne mogu stanem u restoran ili negde, nego moram stanem na pumpu, jer ja svaki put kad stanem moram sipam gorivo, jer on kaže kad sipaš, pošto na autoputu trošiš 6,5... Što, nemaš ni 300 km pređeš? Ma kaki? On napiše, evo sad posljednji put nešto na autoputu, napisao mi 280. Ali realno sam ja prešao 250 plafon. Ma ni toliko. A u stvari je fora što on sa 70-80 km kaže rezerva. Što znači ja pređem 450 km i on mi kaže... I razmišljaš o stajanju. I on piše, nađi sljedeću stanicu. Tako da to je ono što me stvarno čudi. Čekaj, misliš da bi bolje bilo da bude veći rezervoar ili manja potrošnja? Bilo bi bolje da je manja potrošnja, ali dobro. Bolje bi bilo da je manja potrošnja, ali bio bi da su stavili barem da ima 20 litara. Ne nešto zbog toga da na lokalnom putu to ne osjećaš. Kad smo vozili da ideš sve lokalnim putem, da nije autoput, to onda on troši 4 i sa 15 litara ti 300 km imaš da voziš i to 300 km lokalnom putu prođeš ti i to traje. Ima se vozaš. Na autoputu 300 km ti si prešao za 2 sata. I to je bukvalno svaki 2 sata stani, toči, stani, toči, stani, toči. Znači svaki put je to po 1.500 dinara, 1.500 dinara, nije to strašno, mislim neka lova naša, ali kajem ti... Ali je vremenski malo. Vremenski, svaki put staneš, pa sipaj gorivo. I planiranje putovanja nekog i nešto. Jes, sad smo kad smo išli ovo za Solun, onda sam čak i kod Leskovca sračunao da sam promašio izgleda pumpu neku, da nisam lepo sračunao i srećom u ovoj navigaciji ima dobra stvar, kažeš mu next petrol station na mojoj ruti i on kaže sljedeća pumpa je na 58 km. Rekao, kako sam ovo omašio. Pogledam, on kaže još 28 imaš range. Dobro, daj mi najbližu. On kaže skreni za Leskovac, imaš posle kilometra. Onda smo skrenuli za Leskovac, sipali, vratili se nazad, ništa strašno. Ali dobro što ta navigacija ide preko točkića i preko displeja na motoru i onda možeš u vožnji lagano na autoputu da klik, isklikćeš kao daj mi pumpu, on ti kaže skreni za 3 km, skreni desno, sve da je neka na tač, mora bi da stanem pa da drndam ovo sa onim Wonderwheelom je super fora što je. Druga mana? Što ume leti da greje, ali mislim svaki motor greje i kad je recimo preko 35, što je prošle godine bilo, boga mi tih dana IHA, po gradu, ume baš da ugreje. I kad dune onaj ventilator njegov, on ima deflektore ispod, koji su napravljeni tačno gde treba da izduvava sa onoga radijatora i tačno imaju plastike s leve i s desne strane koje su ovako napravljene, kao da duva dole, mora budu veće. Znači po nogama ovako ovde upali... Što je super zimi, ja? Zimi. Ali retko pali, jel? Ne, zimi je super. Evo ovih dana, ovo sad kad je februar bio, kad je onako to jeste toplo, nije toplo, greje se, agregat se ugreje, ja mislim, za 5-10 minuta. Mani toliko. I ako stojite na semaforu, bukvalno 2 semafora, on se već ugreje.
i topo je, temperatura 80 i nešto, već kreće ka 90 i kad dune onaj ventilator, jao, što nije duže. Što je dobro, kao, ovo su stvarno pravile švabe. Razmišljali su, kod njih je mnogo hladnije nego kod nas i oni su razmišljali da ti ćeš većinu vremena da voziš po ladnom i to treba da ti duva. No, recimo, prošle godine sam vozio... Odlično opravdanje. Da. Prošle godine sam vozio kroz Albaniju, bilo je 4 stepeni, ja mislim. I to na putu, kad voziš 130, okej. Ne smeta specijalno, ali sam naišao na neki deo gde smo upozorili da policija često ima radar i kao vozi polako ograničenje je 70. Ja vozim 70, napolju 40 i ja vozim... Tako je. Hvala. I ja vozim 70, a on isijeva... Vozio sam stojeći. Koliko je bilo vruće. Ali ja mislim da svaki motor greje toliko. Ne mogu sad da grešim dušu, nije ni Fazer bio... Moj ne greje. Ne, tvoj jok ne greje. Nema ventilator, nema šta da dobro, to ne može da duva, jeste, ali... Ali nema, ne osjeća se, stvarno, na TDM-u sam osjetio isto kad ventilator krene, na Hondi isto, ali ovde ne. Kažem ti, nije to nijedno, prve dve nisu ništa da kažeš zbog toga ću da batalim i to, se zove, mi ne odgovara. Ali sve ostalo mi stvarno odgovara. I zvuk mi je super, to je ono što mi se sviđa, što ima i to je fabrički auspuh koji se stvarno dobro čuje. Ja ne znam niko ko je stao pored njega kad sam ja upalio i ko je rekao kao što se dobro čuje. Niko nije rekao ono kao... Ima na auspuhu, ima fenomenalan zvuk, dok na agregatu samom isto malo onako meljka kao skoro KTM. Nije kad sam probao prošle godine recimo CF-a i onu kako se zove i Suzuki-a i ovoga Husqvarnu. I Husqvarnu isto, znači oni drndaju kao da sediš na motokultivatoru. Ovo nije tako. Kad sam ga uzeo, on je bio onako delovale kao kling klong, on lupa, on drnda, a onda su rekli ne, čekaj, prvo ulje kad se promeni posle 1000 km i onda posle toga malo smirio ili se moje uvo naviklo. Ima i toga. Jesi imao neku opoziv, neku korekciju, neku popravku, nešto, bilo šta? Nema ništa, ne. Evo, jedino sam bio u servisu da ugradim onaj pripremu za navigaciju. Nosač za navigaciju i tad su izgledu radili update, pošto kad te ugrađuju nosač za navigaciju moraju da ga prijave u sistem i preko servera u Nemačkoj da povežu da to radi. Mislim, potpuno sumanuto, ali tad su izgledu radili update, jer ranije je bilo na njemu, vidim da je ovaj veliki GS je to imao novi isto, kad imaš maglenke i upali ti se dnevno svetlo, maglenke ne možeš da upališ, i onda si mogu da blicneš i on upali maglenke i ostanu upaljene zajedno sa oborenim svetlom. Ne oborenim, nego dnevnim svetlom? Ne dnevnim. Dnevno ti je inače, ti ga blicneš, on upali oborena svetla i upali ti maglenke i ostavi ih. Aha. Sad su po update-u, blicneš, on upali kako se zove, duga svetla, upali maglenke i ugas. Naravno, postoji rešenje, odeš u settings, ugasiš dnevna svetla i onda ti rade oborena i rade maglenke. Reci mi si zadovoljan sa svetlima? Svetla su super. Maglenke su za svaku preporuku, ne kažem fabričke da moraju da budu, ali maglenke za svaku preporuku. Znači, na putu, kad ideš lokalnom... Izvini, ali ovo su patke. Patkice, jeste. 2 patke. Na lokalnom putu, a i na autoputu, desilo mi se nebrojeno puta da ja krećem da pretičem, ljudi me ugledaju retrovizoru i cimnu volanu desno, pobegnu. Koliko vide da sija. Koliko rasvete ima. A reci mi, maglenke pališ na prekidač ili ulaziš u settings? Ne, ima prekidač za njih. Ali ima nešto što pariš i gasiš ulaskom u settings, grejače, ručica? Ne. Modovi su na dugme, grejače, ručice su na dugme, maglenke su na dugme, samo to dnevno svetlo. Kad kreneš na put, ako si već u putu i setiš se, nisam ugasio dnevna svetla, hoću da imam oborena i maglenke, ne možeš uđi setting dok voziš. Moraš da staneš i onda uđeš. Naravno, a kad staneš na neku pumpu, tamo da doliš i gorivo usput. Kočnice sam te pitao? Generalno kočnice? Nisam pitao kočnice, generalno rade okej. Dual brake ima, nema? Nema. Izradom plastika, materijala od kojih je pravljen ručice, sedište... Jeste. Sve je na nivou. Padao nisi? Padao nisam, osim ono što smo videli da sam imao nagib u vožnji od 74%. Što je nemoguće, dobro. Što je nemoguće, a u stvari je bilo da to je prvi jedini put kad sam uspeo da ga spustim na dole, a to je žena silazila na pumpi sa
sa motora i ja mislim zapela nogom verovatno za torbu. Da, ti si rekao digni više 20 cm, ona je digla više 20 cm i to je to, jel? Tako je, nije podigla noge kako treba i onda je zapela i povukla motor zajedno sa mnom dole. I onda nije pao, nego sam ja vidio da ne mogu da ga zadržim. Prislonio si ga dole. Spustio sam ga samo dole, on je bio upaljen i samo na ekranu ispisao uspravite motor da ga upalite i ugasio se. Što je super fora. Mislim, spustio sam ga na crash bar i pozadi na kofer. Ništa nije ostalo na njima, tako da je to, pošto nije pao, nego sam ga samo spustio. Dobro. Planiraš staviš i gornje crash barove, to ti nešto u planu? Ne znaš šta ćeš, kako ćeš, HID, SV Motek, BMW ne pravi? Da, gledao sam HID i SV Motek. Seba, recimo, može da napravi. Sad sam našao juče, to sam ti poslao, da ima neki Švabe isto prave, ima samo gornji. I ono što ti ja rekao, nemoguće da BMW daje donji i da onda nema se kupi samo gornji, jer svi ovi SV Motekovi i HID-ov je da nemaš donji. Znači, vata ti i agregat i plastiku sve gore. Sve iz jednog, da. Sve iz jednog i nemaš se nakači na moj, ali se kače niste šrafove i prepliću se cevi. Ali sad sam našao da imaju 2 ili 3 čak koji prave, koji se kače na gornje šrafove i tamo negde napred ispod i onda štite onu plastiku. Tako da ćemo vidjeti, to je, ne mora sad odmah baš. Čuvamo novce, je li tako? Čuvamo novce, jeste. Za leto možemo da napravimo i najavu neku, gde planiramo jedno mesec dana putovanja. Boga mi jeste. Jedno 10.000 kilometara. Pa planiramo da putujemo za Portugal ili za Lisabon, to će bude veoma interesantno. To je da kažemo Srbija, Hrvatska, Slovenija, Italija, Francuska, Andora, Španija, Portugal. Pa nas. Malo će biti i off-roada, i pustinje, i gradova, i kulturnih znamenitosti, istorijskih. Ono što ja kažem, uzeo sam motor da bi se vozio. Eto, to je cijela ideja i evo, već prve godine sam uspeo pređem preko 10.000 kilometara. Vidi, sad ti malo štedi motor kad uradiš servis sutra, za leto, da ne radimo servis na sred puta. Da, jeste, pa bit će. Sad ćemo da napravimo 2.500 kilometara za prvi maj. Oko 2.500, da. I to je isto jedna lepa stvarčica, da vam kažem. Idem da oborim Guinnessov rekord u sviranju Hey Joe pesme na trgu u Vroclavu. Do duše poenta, kupovina motora pobegnete od stresa. Moj stres nazonost putuje sa mnom u većini slučajeva, ali dobro, šta da vam kažem, navikao sam se i čak mi i drago. Čekaj, šta ti je veći stres, motor ili žena? Ajde, skaži ako smeš. Motor mi nije stres. Hoćemo tako da kažemo. Može. Nije ni žena stres, ali lepo se vozimo i uživamo. To je stvarno sreća moja da ona to voli i hoće. Tako da uživamo zajedno u tome. Za kraj imam jednu stvar da ti predstavim. Šta sam uzeo? Pošto je pun stvari unutra. Ovo je jedan ranac koji ima display na sebi. Poprilično ima zapreminu. Može stane full face kaciga u njega. Znači, baš je motoranac. Kad kočiš, piše slow down. A ako imaš kao ti, a to ćemo sad probati testirati, Bluetooth na motoru, kad daš migavac levo, ovde ti idu strelice u levo. Kad daš migavac desno, idu ti strelice u desno. Kad pipneš kočnicu, on ti napiše slow down ili šta ti hoćeš. Možda da ispišeš tekst koji god ti želiš, na primjer, piše mudrolije na motorima. Tako je. Kao da te ljudi ne prepoznaju na ulici, pa ti je potrebno ti piše mudrolije na motorima. Da, nema veze. Mislim da je super vidljivije kad voziš. Možda sa GS-om, top case i nekim velikim motorom možda i nije toliko vidljivo. Da, GS ima baš visok top case. Ali je super što, na primjer, na Vespi sam upadljiv, to je onoliko koliko treba. I meni je to super što mogu da potrpam sve ove stvari za snimanje što nosim sa sobom. Da, prilično veliku zapremenu ima, da, staje svašta u njegu. Da. Inače, na Instagramu _Srbija, ko hoće, može dobije 20% popust ako napiše mudrolije na motorima. Odlična stvar, ne, baš je vidljiv, to je odlična stvar. To smo videli... Moglo bi da ti kupim za rođendan. Da, za ovaj si dobio gitaru, a za sljedeći ćeš dobiti svetleći ranac. Svetleći ranac, da. Videli smo ga na nekoj vožnji. Videli smo ga u Novom Sadu na protestu. Tako je. Devojka je nosila i bio je s ovim očima upaljen i baš je upaljen. Znači, to je dobra stvar. Znači, sve u svemu nisi se pokajao? Ne, stvarno. Nisi se razočarao?
Ni to, da. Nisam imao stvarno nikakvih problema sa njim. Ne planiraš narednih par godina da menjaš? Pa ne, ja i kad sam ga kupio, ja sam rekao, ja Fazera sam držao 10 godina, jer to je bio motor koji mi se sviđa. I ovaj mi se sviđa i on me kupio na početku kako izgledao. Ja sam bio skeptičan kad smo onda ono gledali i bilo je kao, ajde dobro, BMW, opet će da me pljuju, eto ušu u GS familiju i sve ostalo, ali na kraju se opet sklopilo da je motor koji mi se sviđa, ima i dobru ponudu, tako da nemam za sad nikakav razlog zašto bi rekao, ja bi sad uzao nešto veće. Ulje si kontrolisao, si dolivao? Ne. Ja sam kontrolisao, ali nisam dolivao. Quick shifter je dobar, treba naučiti da ga koristiš, nije za po gradu, ali za otvoreni put i za preticanje quick shifter mi je zakon. Dobro, nadam se ćemo pomoći nekome da stekne neke uviđaje ili neka znanja koje će njima pomoći za dalju vožnju ili za neki odabir svog motora. Ne mora da bude novi, naravno. Probajte što duže možete motor, probajte kako vam koči, kako vam leži, kako vam odgovara, opustite se u vožnji, nemojte se koncentrišete, sad ću ja da probam Ne, opustite se, probajte kako radi vas motor, kako vi radite motor i to je ono što je bitno. Tako je, i ono što sam ja probao, doveo sam ženu, jer cela poenta moja bila se vozim sa ženom, na test vožnju sam doveo ženu. Kad smo već prelomili da sam ja prelomio će bude BMW, doveo sam ženu. Ajmo, sednemo nas dvoje. Da li je to? I sva 3 kofera i probaj. Stvarno sam oduševili ljudi koliko su predusretljivi i koliko možete stvarno da se zove dobijete od njih i ništa ne trebaš uzeti. Potpuno, stvarno, svi su za to da probaj, da vidiš, da probaš. Da to je ono što je prava stvar. To, evo meni kaže, vidi, ustani, razgibaj se. Sad ću da se razgibam. Hvala vam što ste gledali. Nadam se da vam... Da nije bilo preterano dosadno. Da, nadam se stvarno, što kaže kum, da nije bilo preterano dosadno, da... Da, i čekajte sljedeće avanture. Da, bit će dosta, ima i... Problem je što imam jedno 30 epizoda neizmontiranih raznoraznih putovanja, ali doći ćemo do toga, nadam se, na neki drugi način i na drugom mestu. Tako je. Kume, ajmo. Ajde. Ajde, kume, idemo, ćao. I za sam kraj, like, subscribe i share.